Mujeres. Čau, čau. Jesi stigao? Evo, hvala Bogu. Odlično. Spreman, polako? Spreman, naravno, kako ne. A spreman jesi, a si polako već svestan gde ulaziš, šta se dešava? Svestan sam ja odmah gde ulazim. Idemo do kraja. Evo imaš tu, ko je došao da ti isprati, evo vidimo ovde. Ovo su dva drugara, ovo mi je sestra. A, lepo, lepo. Super. Imao si već prilike da vidiš juče neka dešavanja, izlazilo je svašta nešto, jer si već pomalo prihvatio to da ćeš biti u medijima, da će biti raznih priča. Naravno, da, nema problema sa tim. Znam ko sam, znam šta sam. Tako da idemo do kraja i polako. Sve će krenulo da stižu neke poruke od onih juče učesnice? Su te muvale, su ti slale poruke? Nisu, samo smo se okačili, značili smo se na storiju. Čuo sam se sa Nikolom jedino i to je to. A Kiki, koja je poludela za tobom? Kiki ništa. To ne mi komentarisao. Ali ona je bukvalno odlepila, rekla je juče svašta nešto, to ćeš videti ovaj, kad budeš listao. I dopadaš je se jako. To je njena stvar. Mm-hmm. Ali bio si jako fin prema njoj, suzdržan si ili fin si? Naravno, uvek ću ja biti fin prema njoj, nema ništa. Sad ću ako krene da te mogu? Pa ništa, reći joj da si dalje od mene, pošto nisam u tom fazonu, ali naravno neću je napadati i vređati na osnovu bilo čega. Pa šta fali Kiki? Šta fali? Šta tu nema Kiki da bi bila tvoja devojka? Mnogo toga. S obzirom na to da su farme elite na neki način povezane, da li imaš ambicije da pređeš u Elite? Naravno. Kako ti se čine sad trenutno dešavanje u reality? Evo vidimo sada šta radi Teresa na imanju. Kako to komentariš? Pa sad ovih dana nisam puno pratio, pošto sam bio opterećen u pakovanju stvari i spremanjem za ulazak u farmu. Vidjet ću sve kad uđemo unutra. Pa evo da ti skratim, on je isplivao snimak gdje...